da nastavimo o razbijanju tih misterija. Pominje se neko ledeno doba, udar meteorita pre 75 miliona godina, bla bla bla, truć. Nestali su dinosaurusi, ledeno doba i šta ja znam. I vi verujete u to. Pa ova zemlja, u sadašnjem, kako sada izglede, ovo postoji 2 miliona i nekoliko stotina hiljada godina. I to je vrlo prosto izračunati, a ne kao što neki lupaju 4,5 milijarde i šta ja znam. Znači, 25.920 godina traje galaktička godina. To se pomnoži sa 88, toliko ima sazvežđa, i Zemljina osa mora da prođe kroz svih 88 sazvežđa, i dobit ćete cifru. Vrlo jednostavno i vrlo prosto. A to, da su bili divovi na Zemlji, bili su. I to je vrlo jednostavno dokazati. Prvo, oni su slanjali one ogromne skelete, jer nauka nije umela da ih objasni. Međutim, pojavili su se, u poslednje vreme se pojavljaju sve više i više i otkrivaju se ti skeleti navodnih divova. Jesu ljudi bili visoki, bili su visoki po 32 metara, ali se promenom i zemljena osa, kad zemljena osa prelazi iz sazveđa u sazveđe, udaljava se, pravi zemlja skok, udaljava se od sunca i onda se ljudi smanjuju, smanjuje se DNK. Pa to je vrlo jednostavno dokazati, ili pogledajte primer, kada odete kod nekog grnčara i on obrađuje glinu, što brže okreće onaj njegov gde, ono postoji gde se nalazi glina, glina je sve duža, to se dešava i sa DNK, a kada se uspori brzina, ta glina se smanjuje, to je i sa ljudskim DNK, znači kad je zemlja bliža suncu, brže se okreće oko svoje ose, i brže se okreće i oko sunca, onda su ljudi bili visoki po 32 metra. Udaljavanjem, znači kataklizmom se zemlja udaljava od sunca, pravi skok, manje, sporije se okreće oko svoje ose, sporije ili duže se okreće, onda je putanja oko sunca i ljudi postaju manje. Znači sve ove životinje koje su danas ovde su bile i nekada. A oni su ih nazvali dinosaurusima. Kakvi dinosaurusi? To je čista budalaština. Razmišljajte malo. Ima još misterija koje oni protežiraju i izmišljaju i te zapisi, te natpisi, te... Pa ono što je zapisano u kamenu, to je jedina istina. Papir, kakav papir, papirus i ostalo. Pa danas je sve to, ajde, 80% funkcionalno nepismenih. Koliko je bilo pismenih ranije? Daj Bože koji je bilo 1%. Ko je pisao? Pa pisali su oni u kamenu. Uklesali su u kamenu neke stvari, simbole. I onda se ovi trudi kao, ja sad ću da pročitam, jes traga, pa to su simboli. Slovo je nastalo, ali znači, Božje slovo, to je srpska slovarica. To je Božje slovo. A svi natpisi ti stari, širom sveta, toponimi, napisi na kamenu su zapisani srpskom slovaricom. Ona je imala negde oko 44 slova i 4-5 znakova. Kasnije su neki moderni razbili to, podelili su na azbuku i na abecedu. Ovo ćirilica, to je pogrdno, to izbacite. Jer ovo nije glagoljica. Cirilo i Metodije su nametnuli pismenom srpskom narodu glagoljicu, a ne ćirilicu, a vi zovete ćirilica, borite se za ćirilicu, pa ne lupite. To je laprdanje samo. Jer oba današnja pisma i azbuka i abeceda pripadaju slovarici. I to je naše pismo. Znači, ono što je zapisano u kamenu, zapisano je slovaricom i to je jedina istina. Mada se i to u poslednje vreme dosta menja, jer čovečanstvu smeta što su Srbi bela božja rasa, što su najstarija svetska civilizacija i što je srpski jezik majka svim jezicima. Sve je poteklo od Srba. Moj prijatelj Slaviša K. Miljković
je napisao jedno 15 knjiga i dokazao da svi jezici, vode i sve reči na svetu imaju osnovu neke srpske reči. Čitajte malo Slavišu Kamiljkovića. Vredi pročitati i nabaviti njegove knjige. Pronaćite na internetu i njegov broj telefona i na Facebooku možete da stupite u kontakt s njim. Ali nije, on nije podoban za ove današnje istoričare i ostale naučenjake. Otvorite malo oči. Misterije ne postoje. Sve misterije su rešive. Ako sam uspio da odvežem Gordijev čvor, perpetuum mobile čovečanstva, ostale misterije za mene su tako jednostavne i proste i rešive. Do gledanja. Uživajte.